Dobroveče, počinju aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. 477. dan je rata u Ukrajini. Iznad Krima oboreno je 9 ukrajinskih dronova. Afrički lideri stigli su Ukrajinu sa idejom da promovišu mirno rešenje ovog sukoba. Na frontu ruske snage odbile su 5 pokušaja, odnosno 5 napada ukrajinske vojske u Donjeckom pravcu. Inače, oborena su i 2 ukrajinska aviona Su-27. Ovim i ostalim temama večera sa našim gostima za par minuta. Российские войска сорвали попытку украинских сил провести разведку боем рядом с несколькими населенными пунктами Донбасса. Наши расчеты РСЗУ ударили по позициям противника. Кроме того, ликвидирован склад боеприпасов и взводный опорный пункт механизированной бригады ВСУ в Маринке. На запорожском направлении артиллеристы не позволяют противнику провести перегруппировку. Ликвидирована украинская военная техника и пункт временной дислокации. В действии в том числе наша система «Торнадо». На этом направлении сейчас работает съемочная группа Первого канала. Дарья Швыдка о том, как российские военные отражают попытки боевиков пробить нашу оборону. Поступила информация, что противник опять начал стягивать технику к нашим позициям. Это Южный фронт, оборонительный рубежи. Мы сейчас направляемся в сторону передовой. Артиллеристы уже начали работать. Только на первый взгляд это безлюдные степи. На самом деле здесь повсюду военные и замаскированная техника. Мимо нас проезжает кочующий расчет «Торнадо-ГЭС». За последние несколько дней работы прибавилось. Фаза в два точно стало больше работы. Как минимум. Противник наступает и выдвигается на колоннах. Данная установка, она для этого, в принципе, предназначена для уничтожения открыто расположенной техники, колонн, открыто расположенной пехоты. Какую площадь пакетом можно поразить? 300 на 200. После значительных потерь противник успокоился, но сейчас пытается сделать все, чтобы проложить путь для нового штурма, в том числе с помощью машины разминирования ВСУ. Наши бойцы не дают подобраться к позициям. Волк и Оскол прием. Цель 14-00, огневую позицию занять. Цель 14-00, по готовности, где-то для Волк, да. Машины РСЗУ – одна из самых желанных целей для противника, поэтому после того, как отработал расчет «Торнадо», их разведка сразу начинает искать огневую точку. Наша задача – как можно скорее ее покинуть. Выезжаем на соседние позиции, где сейчас идет контрбатарейная борьба. Кто первый из нас вычислит друг друга? У них другая система. Если, допустим, НАТО учит наших, так сказать, собратьев своей тактики боя, но приезжая сюда, они видят тут абсолютно другую тактику боя. Вот. Поэтому приходится перегруппироваться и перестраиваться, заново все думать, как с нами быть. Это играет на руку нашим бойцам. Результаты только одной батареи установок на СТС тому подтверждение. До момента наступления мы им уничтожили 5 орудий. Причем крайнее 5-е было с утра, прямо с наступлением. Мы им пожелали доброе утро. Эти орудия победы, они отрабатывали себя на максимальной высоте. Снаряды неоднократно разрывались рядом. Осколками посекло, но броня выдержала. Поэтому в таких установках даже не принято надевать каски и бронежилеты. Третий готов. ОФ-64. Заряд полный. Прицел 464. Готовый угловед 35-12. Заряжен. Украинские формирования попытались атаковать наши рубежи. Это установка СТС. Мы ушли на огневых позициях. Буквально считанные секунды на подготовку и даем бой. Третий, да. Орудие! Орудие! Третий стрельбу окончил, расход 3. Мощная такая установка, видимо, и удар такой же, да? Да, помимо заряда полного и заряда любой. Огонь перекрас, отстой, не да! Разведка с воздуха подтвердила, цель поражена. СМС полосы работала гаубица М777. После переката затишье, но ненадолго. Постоянное перемещение не только в серой зоне идет. Иногда серая зона немножко смещается. Но, тем не менее, фронт стоит. Стоит и будет стоять, потому что мы в себе уверены.
Evo, videli smo na početku i ruske snage na Zaporoškom pravcu, izveštaj iz tog dela fronta. Večeras u aktuelnostima Nikola Šajinović, bivši premijer Srbije, dobroveče. Doktor Dragan Petrović, naučni savjetnik, dobroveče. I Žarko Rakić, novinar, dobroveče. Hvala vam što ste u aktuelnostima. Večeras počet ćemo i razgovor u studiju, pre toga da vidimo i o kontraofanzivi ukrajinskoj u narednom prilogu Aludinov, inače komandant jedinice specijalne snage Ahmat, pa počinjemo razgovor. На тот контрнаступ, который планировался противником, он идет у них не по ихнему плану, это уже очевидный факт. Мы сегодня понимаем, что уже достаточно таки серьезный объем той техники, которая была предоставлена для этого контрнаступа, и те силы и средства, которые были в общем собраны, они, конечно, уже, как говорится, начали утекать, как через сито, наверное. И ситуация с этим наступом, я ее, наверное, сравнил бы, знаете как, с водой, которую набрали в сито и пытаются донести до кастрюли. Вот примерно такова ситуация. Да, расслабляться нам нельзя, мы об этом тоже говорили, надо будет достаточно серьезно поработать в ближайшие недели. Это вопрос тоже очень важный, значимый, потому что нам надо будет за эти недели очень хорошо, как говорится, размыть, разбить и потихоньку привести к никчемному состоянию те силы и средства, которые брошены сегодня на линию боевого соприкосновения. Поэтому, как мы и говорили, я абсолютно уверен и сейчас, что как бы они ни старались, при любом раскладе эти силы будут размыты. Сегодня мы видим уже во всех этих видеозаписях огромное количество уничтоженной техники иностранного производства. То есть как наши бойцы, так и сами украинские формирования прекрасно понимают, что количество такой техники иностранной абсолютно никаким образом, наверное, не спасло их жизни, то есть жизнь тех бойцов, которые уже полегли. Поэтому у нас на участке, как и было, мы ежедневно, как говорится, потихоньку уничтожаем противника, двигаемся то с одного фланга, то с другого фланга. Конечно, против нас тоже брошены такие самые серьезные, скажем, формирования. Противник бьется изо всех сил, да, ожесточенное сопротивление оказывается. Ну, факт остается фактом, еще не было такой преграды, которую бы мы не сломили. Evo, čuli smo izveštaje sa fronte kada je u pitanju Zaporoška oblast. Aludinov je govorio o ukrajinskoj kontraofanzivi. Predlažem sad na početku emisije da pokažemo kako to sve izgleda na mapi. Gospodine Petroviću. Dobro, evo, danas je 15. juni i već desetak dana kako postoji ofanzivno izviđenje ili ispipavanje terena ili početak kontraofanzive ili ofanzive, kako god hoćete. E sad, da li je početak? Mnogi su rekli da će ono trajati dve nedelje, tako da... Pa, jako je teško reći. Mislim da to zavisi od više faktora. U svakom slučaju, mi ono što vidimo, ona je dugo najavljivana i svakako da ukrajinska strana ima imperativ da pokuša nešto da uradi, da bi najviše opravdala očekivanja zapadnih javnih mnjenja, koja su prilagođena njihovim medijima, političarima, da bi se mogla nastaviti pomoć Ukrajini na osnovu koje ona uopšte i nastavlja ove sukobe. Za sada je ruska strana uspela u principu uz minimalna odstupanja, dakle bili su neki taktički prodori na par mesta ukrajinske strane, ali nigde nije probijena prva linija odbrane. Naravno, najveći udar se očekuje upravo na prostoru ka Azovskom moru, vidite od jezera Veštačkog, dakle nedaleko od Zaporožja, tu je Orehovo, istaknuti grad na liniji fronta, otprilike on je tu i ovde imamo Gulja i Polje. Tu je najvažnija mogućnost da se nešto pokuša uraditi sa ukrajinske strane, govorimo uopšte, zato što je u pravoj vazdušnoj liniji odavde do mora ima 110 km, ovde ima 130 i u tom rasponu se pokušava nešto postići. Za sada je veći akcenat bio na zapadnom obodu. Ovde se nalazi 10 km od linije fronta, nije ubeležen ovde, ali Takmak se zove mesto. To je važan saobraćajni čvor. Međutim, problem za Ukrajince je da je upravo tu koncentracija strukture i morfologije odbrane ruske strane najizraženija i struktura terena takođe nije pogodna
za neke veće ofanzivne akcije. Nešto istočnije nalazi se bliže liniji fronta Polog mesto, slično je naziv kao u Makedoniji one ravnice, tako da tu takođe pokušavaju nešto da urade, međutim tu nema nekih bitnijih pomaka. Izvestan pomak je ipak načinjen zauzećem četiri naseljena mesta zapadno od Ugledara. Tu je najpoznatije mesto Blagodatnoje i tri manja mesta. Ona su nekoliko puta menjala stranu koja ih je zauzimala i koliko sada mislim da Ukrajinci još uvek drže. Oko Bahmuta se pokušavalo nešto na južnom krilu, dakle jugozapadno od grada, međutim tu većih pomaka takođe nema. Na severnom delu pak nema ofanzivnih akcija ukrajinske strane i tu čak beležimo izvesne napretke, minimalne, evidentne, ruske strane kod Svatova i u širem rejonu, dakle ka ruskoj granici, to je ovaj deo ređe naseljen, gde, dakle, kod Krasnog limana veoma važna situacija, jer je tu čvorište ka Izjumu, međutim, tu većih pomeranja nema. Ukupan je utisak da ukrajinska strana nije iskoristila do sada psihološku mogućnost da može da udari gde njoj odgovara, sa snagama koje njoj odgovaraju. Pokušalo se sa manjim grupama na nivou nekoliko vodova ili čak četa pomognutih okopnim snagama, tenkovima, uključujući ove dobijene na zapadu i okopnim vozilima. Međutim, gubici su veoma veliki i oni ne mogu da opravdaju nekoliko taktičkih napredaka koje sam naveo. Ako analiziramo današnji dan, vesti da je ukrajinska vojska u poslednje 24 časa nekoliko puta, kažu se čak i pet puta, pokušala pređe ofanzivu kod mesta Makarovka, to u Donjeckoj narodnoj republici, i to je vjerojatno taj pravac koji je danas najaktivniji. Da, tu je blizu Donjecka, jeste, to mesto je blizu Donjecka, kao što je Jardijevka, kao što je i Marinka. Ja budem priznam, nisam danas pogledao događaje najnovije, međutim, nema, vidjet ćemo, ne verujem da je baš za ovih, tokom današnjeg dana, nešto bitno se tu odigralo. U svakom slučaju, ruska strana, isto tako sa druge strane, nije uspela do sada, i to se može smatrati strateškim neuspehom, da odbaci ukrajinske strane iz utvrđenih linija nedaleko od Donjecka. Bez obzira što ima više pomeranja zadnjih meseci kod Avdijevke, koja je u nekom poluokruženju, i Marinika se skoro čitava drži, ukupan utisak je da Ukrajinci su tu još uvek na domak Donjecka. I ne verujem ni sa njihove strane na tako gusto utvrđenom prostoru sa velikim brojem boraca na obe strane da se postigla u takvom kratkom roku. Znači, ali utisak je da nema nekih većih pomeranja na frontu od početka kontra ofanzive. Nema i ukupan utisak da je ovo ipak, kada se sve sumira, uspeh ruske strane. Zato što je Ukrajincima to bio jedan džoker, da oni mogu nešto uraditi. Najavljivalo se mnogo oko tih tenkova, najavljivalo se mnogo oko okopnih transportera i drugih oblika naoružanja, međutim, za sada ne samo da nema nekog uočljivog uspeha, oni tapkaju gotovo u mesto, ja sam naveo tih nekog Blagodatnoje i neke korekcije fronta, ali to je jako, jako malo za velike gubitke i u tehnici i u ljudstvu. Ruska strana je nekoliko puta izašla da su Ukrajinci izgubili, pre tri dana smo mogli čuti, i preko 7000 ljudi, i to su vrlo veliki gubici za jednu ratnu sedmicu. Znači, sve u svemu, čak i da nije takvih gubitaka, utisak da Ukrajinci za sada nisu postigli nikakav opipljiv rezultat, a to bi bilo veoma značajno, jer oni imaju ogromnu podršku zapadnih medija, da su bilo šta uspeli da osvoje neko naseljeno mesto, to bi imalo velikog odjeka i sinergijski efekat. Ovako, Rusi su otupili tu oštricu, ofanziva će se gotovo sigurno nastaviti, ali mislim da ono što će se dalje dešavati ima lagodniji razvoj situacije za rusku stranu, jer ona drži svoje strateške rezerve na nekoliko mesta i ima šansu da, ako tupi intenzitet udara Ukrajinaca, sprovede kontraudar tamo gde Rusima najviše odgovara.
Hvala, gospodine Petrović. Nastavićemo svakako i razgovor u studiju. Gledamo pre toga Putin o ukrajinskim gubicima tokom ove kontrofazive, pa nastavimo razgovor. Только с глазу на глаз. Спасибо. Ну, а вообще все будет зависеть от потенциалов, которые служатся на момент окончания этого так называемого контрнаступления. Вот это ключевой вопрос. Я думаю, что понимая, я с полным основанием об этом говорю, понимая катастрофические потери, ну, руководство, какое бы ни было, голова-то на плечах есть, они должны задуматься, чего делать дальше. Ну, а мы будем смотреть из того, какова будет ситуация. И исходя из вот этого, там предпринимать дальнейшие шаги. У нас есть планы разного характера в зависимости от той ситуации, которая сложится тогда, когда мы посчитаем нужным что-то делать. И Захарова говори у народном прилогу о томе, коментарешећи rezultate ove kontraofanzive ukrajinske, da čak i pored tih velikih gubitaka kijevski režim, da bi ugodio Zapadu, uporno odbacuje svaku mogućnost pregovora s Rusijom. Хоть и без успешного контрнаступления ВСУ гибнут тысячи украинских боевиков, однако с этими потерями в Киеве просто не считаются. Ну, вы же прекрасно понимаете, другая цель, другая задача. Режиму нужно во что бы то ни стало отработать полученную от Запада военную помощь до саммита НАТО в Вильнюсе 11-12 июня. Четкий расчет. Даже это самое контрнаступление. Это все часть глобальной информационно-политической кампании, которая режиссируется на Западе. Со своей стороны, западные вот эти самые режиссеры торопят Зеленского, подтверждая собственную вовлеченность в конфликт. 12 июня президент Франции Макрон заявил, это прямая цитата, «Мы нарастили поставки оружия и боеприпасов, бронемашин, а также увеличили логистику поддержки». Логистическую поддержку. Согласно календарю, это опять же прямая цитата Макрона, который я озвучил Зеленскому, мы продолжим это делать в ближайшие недели. Конец цитаты. Этот человек что-то еще говорит о мире, да, о каких-то планах урегулирования. Подождите. Либо правая рука не знает, что делает левая, либо это ложь и еще раз ложь. Мне кажется, что весь мир понимает, что это второе. Ono što već izvešta i sada pokazuje, verovatno će tek i naknadno, jeste da su ukrajinski gubici tokom ove kontrofanzive evo, od 4. ili 3. uveče, kako god, juna, veliki, nesrazmerno veliki rezultatima koje su postigli i Kijev ne razmišlja i dalje o pregovorima, iako imamo sad i afričke lidere koji su stigli u Ukrajinu, a s idejom da promovišu taj mirni način na rešenje ovog sukoba. Ja, znači, svaki naš komentar večeras treba pođe sa tim da nekoliko stotina mladih ljudi neće dočekati noć. Da će izgubiti život u ovoj intenzivnoj borbi u kojoj, koju možda predstavimo zato što nema velikih pomerenja liniji, ovako da surovo kažem, kao da se dva slona guraju oko linije, ne bi li jedan drugo gurnuo, a onaj ko se nađe između, nažalost, gubi život. To što je Ukrajina i Zapad od ovoga napravila kampanju medijske prirode, to je najblaže rečeno surovo u odnosu na ljude, nekorektno i kampanja koja se plaća hiljadama života. Ja bih dodao na ovo što je malo pre vrlo korektno rečeno, da se ispred ruskih linija nalaze složena minska polja i da ona ozbiljno usporavaju kretanje ukrajinskog oklopa, čiji god da bude, kako god se zvao, leopard, tigar, mačka, nije važno, kroz minska polja se kretanje tehnike usporava, ne da ona teže postiže cilj, nego ona postaje meta. Jer sporo kretanje danas u uslovima ratovanja dronovima i ostalo je slično samoubistvu. Tako da, to što je... Ali složit ćete se u trenutku kada se pripremala ta kontraofanziva, tako nešto je moglo da bude potpuno predvidivo, naročito u ratnim okolnostima. Znate, to je bilo predvidivo vojniku, oficiru na nivou poručnika.
kamoli na višem nivou. I to, ta kampanja zapadna da će oni Ukrajincima dati leoparde, pa onda dodaju 20, 30, 50 komada na front od 800 kilometara. To je ništa. Znači, ovo je jedna klasična odbrambena operacija koju izvodi Rusija sa očiglednim ciljem da ovoj kontraofanzivi zada težak udar i kad taj udar dostigne određenu ramenu, da iz odbrambene operacije pređu u ofanzivu. To ćemo videti narednih mesec dana. A ovo što se očekivalo da će se to završiti za dve nedelje, ko će stići za dve nedelje? Gde? Znači da nema po ovom blatu i ovome što je sad u Ukrajini, da nema otpora, tenkovi ne mogu do Krima da stignu za dve nedelje šetajući, a kamoli u borbi. To je jedno podhranjivanje ukrajinskih zabluda i s druge strane pravdanje pred svojim biračima ovih milijardi koje se svakodnevno rasipaju, a Ukrajina, evo danas smo to čuli, po ne znam koji put ponavlja, Ukrajina mora da bude primljena u NATO. Znači, ona neće biti primljena u NATO, čak u generaciji ovih rukovodioca Ukrajine, zato što se u narednih 20 godina odnos strateški između Rusije i Zapada neće toliko promeniti da Rusija možda toleriše da je NATO dođe ispod Moskve. Gledamo sada, Gregor, o izveštajima o toku kontraofanzive. A lot of interesting reports out there, and if you have time, and I don't think most people do, you begin to look at these reports of Ukrainian gains, you discover that in many cases the areas where they are claiming that they made gains are nowhere near the battlefield. They're not even in the security zone. And a few times they'll point to some ruined buildings, two or three at a time, inside the security zone, and that's this 15 to 25 kilometer stretch of territory beyond the main defensive belt that the Russians have constructed. So I would tell you there'd be no gains at all, because everything always hinged on the ability of the Ukrainian counteroffensive to reach the main defensive belt, crack it, move through it in order to reach something of importance like Melitopol. It hasn't happened. And we're now at least 11 days into what the Ukrainians said would be a two-week offensive. How much they've got left is anybody's guess. The last time I looked, there were supposedly still 12 brigades in reserve. Now, are those full-strength brigades? Or, you know, conceivably that could be 60,000 men if they're up to 5,000 each. Or are they 4,000? Are they 3,000, 2,000? I don't know. But at this stage of the game, they have not yet committed those last remaining reserves. I Mike Pence o tome koliko se obećana pomoć Sjedinjenih Država i realizuje u praksi. Approach here. Now, I want to say President Joe Biden has been slow in providing military resources to Ukraine. I mean, they promised 33 Abrams tanks back in January. They're still waiting on them. We're waiting on F-16s to be transferred from somewhere. Da, ima sada mnogo pitanja vezana za ovu kontraofanzivu, od načina izveštavanja pojedinih medija. Čuli smo Berića, čini mi se, juče u emisiji, koji je rekao da ono što su zapadni mediji prenosili kao prodor ukrajinskih snaga u određene oblasti su u stvari neke farme, ali tako i to su ruske snage vrlo brzo i povratile. Čuli smo ovde ime Gregora na koji način se uopšte izveštava u medijima o toku ove napredovanju ove kontraofanzive, ali i Pensa koji kaže da mnogo toga obećanog nije stiglo na front. Pa ja mislim da običan građanin, pre svega ovim zemljama Zapadne Evrope, članicama NATO, nikako ne može da dobije ni približno pravu sliku onoga šta se događa u Ukrajini. Evo, ja sam danas imao prilike da ceo dan nešto budem na mrežama i da gledam. Znate, pre podne, na primer, nemački Bild, to je najtiražnija novina u Evropi, je imao u nodornom mestu vest kako su Ukrajinci strašno udarili i uništili neki ruski štab, da ima veliki broj žrtava, uništene tehnike i svega. Malo pre ponovo pogledam, ta vest je skoro nestala. Očigledno da nije to i gleda mi bila dobra priča koja bi držala pažnju i onda su sledile priče iz sporta, zabave i tako, koje su potpuno potisnule, ne u drugi, nego u deseti plan to što im je bilo, znači, jutros na udarnom mestu. Znači, imamo tu sliku koja se ne menja od početka ratovanja, ali imam utisak da
prosto zapadni mediji gube kreativnost. Valjda ni političari više ne mogu da otkrivaju prave stvari i onda se kreću u nekim tim vodama i onda odjednom vam se učini kao da Ukrajina je dobila rat, da je kraj priče. Da, ali ima i to pitanje koje nekako levdi u vazduhu od početka najave, da kažemo, ove kontrofanzive, jeste šta su očekivanja ukrajinske strane? Čuli smo Stoltenberga koji je pre neki dan rekao da je još rano govoriti o tome da li je to prekretnica u ovom ratu ili ne. Pa s tim u vezi šta mogu biti očekivanja? Neka veće pomeranje na frontu ili završetak sukoba? Pa ne verujem ja da oni nemaju dobru sliku o tome šta je moguće uraditi na frontu. Znate, ako se prisjetimo onih početnih dana rata, tad je u centru pažnje zapadnih analitičara vojnih pre svega je bila priča o tome da strana koja napada, da mora da ima najmanji odnos 3:1 ili čak 5:1, jer tako, mislim, govorimo o broju vojnika, da ne govorimo o tehnici i naoružanju. I stalno su vam lovali mogućnosti Rusije da nešto uradi. Sada, kad je krenula ova akcija, ja čak ne bih da ih mogli ne zovem kontra, niko više ne spominja taj odnos snaga. Znači, bila je priča da su skoncentrisali oko 120.000 vojnika na delu fronta i to, znači, računa se onda, ako je ona računa, ono sa početka tako rata, tačna priča, da oni procenjuju da tamo ima oko 40-50.000 ruskih vojnika. Znači, to je potpuno, glavni njihov adut od pre godinu nešto dana više ne postoji. Znači, jednostavno su zaboravili ono što su pričali pre, evo tako, 40 nešto dana, tako da vidite da se kreću u nekom začaranom krugu, a jednima i drugima, kad kažem jednima i drugima, mislim, NATO i Sjedinjenim Američkim Državama je potrebna neki opipljiv tako, rezultat na terenu i zato mislim da oni svesno guraju u ovu katastrofu, mislim, ukrajinskih vojnika, koji zaista ne mogu u ovoj situaciji da ništa značajnije urade bez ogromnih žrtava. I vi ste spomenuli koliko 7.000, navodno tako, verovatno ima i više, to nikad nećemo moći ni da saznamo. I ćemo tek nakon završetka sukoba imati neke tako da, neke, možda, Zelenski mora da se trudi da pokaže da je najbolji mogući učenik kako bi opravdao ovo što je za njega urađeno, odnosno za Ukrajinu, ta silna ulaganja i da bi mogao i dalje da očekuje još veće ulaganja. Ja mislim da on sanje, verovatno, ulazak u NATO ili barem neku formu priključenja NATO i mi ne dobijemo pravih informacija. Znate, imate, samo sporadično vam kažu neki zapadni političar, pa nije trenutak možda, ali ipak možda jeste, pa onda odjednom se pojavi priča da Ukrajina i Moldavija moraju najkraćim mogućim putem u Evropsku uniju. Pri tome nema ni trunke podatka na osnovu čega se to kaže, osim što je neko izrazio lepe želje ili očekivanje. Jasno. I sada, kada bismo znali odgovor na ovo pitanje da je McGregor između ostalog postavio da li je u ovoj fazi angažovano i posljednje rezerve ukrajinske vojske, onda bismo verovatno znali i ono što su pitali Stoltenberga, da li je ovo prekretnica, ali tako u ovom sukobu. Pa, znate šta, nekako i utisak je, naučni radnici gledaju stvari krupne, pa onda idu ka od deduktivnih ka induktivnih, mada induktivne ne mogu biti. Znači, postoje nerealno, to stalno govorim od početka sukoba, ogromna je razlika između Rusije, njenih kapaciteta i ono što predstavlja Ukrajina koja je podeljena i tako dalje. Tako da, nerealna je, čitava priča, sve je nerealno. Znači, ovo je vrsta realitija. Ali mi ne znamo što predstavlja Ukrajina, ali tako, posve sad stoji. Mislim, Ukrajina, u tom smislu on sukob. Ukrajina sigurno ima još određene snage. Međutim, u odnosu na mogućnosti Rusije, koje su nedirnute, znate, ovde nema uopšte rezerve ruske, koja može da bude 10 miliona vojnika, hipotetički. Niko nije dirnuo 400.000 regruta koji služe vojni rok širom Rusije. Dakle, to su nedirnute snage. Rusija je angažovala jedan deo profesionalne vojske i takozvanu aktivnu rezervu. To su momci koji su služili vojni rok, pa su potpisali dobrovoljno neku vrstu stipendije, ugovora da idu na česte vojne vežbe. Znači, to je neki prelazni obuk između rezerve. I to je kao da se vi borite jednom rukom. I šta bi se desilo? Ali da Ukrajina ima još 3 puta više vojske. Rusija bi onda morala da prekine sadašnju poziciju i da mobiliše 500.000 milijona. Ali čitava zamisao je nerealna, osim ako NATO neće direktno da uđe u rat. E, ako će NATO direktno da uđe u rat, to će biti kraj sveta. Znači, sada kada znamo te karte, mi samo gledamo u modalitetu što zapadne sile, pre svega SAD,
pokušavaju da pridobiju političko rukovodstvo Rusije, koje odlučuje o svemu ovome. Dakle, političko rukovodstvo je to koje insistira da se ne mobiliše rezerva. Zašto? Zato što bi gubici u ekonomskom, društvene i političke stabilnosti bili takvi da oni to žele da izbegnu. Ali ako bi se suočili sa alternativom da izgube, oni bi to uradili. Prema tome, ovo je jedna cirkuska predstava u kojoj zapadna društva motivišu, neko će reći, pale neravnopravnu Ukrajinu, ono što je ostalo od nje, da izgara u borbi u kojoj nema nikakve šanse. Znate, ja sam istoričan, imate istoriju ratovanja, gotovo se ne dešava. Drugo su kolonijalni ratovi. To su ratovi gde kolonijalne sile pošalju u kontingente, jedno od njih je bio i Vijetnam, pa i Afganistan. Ali ovo je borba dela ruskog naroda u susednoj zemlji koju Rusija ne sme i ne može da izgubi. Tako da je ovo, nažalost, upravio je gospodin Šajinović, da nisu u pitanju hiljade ljudskih života. Ovo bi bila jedna stvar iznurivanja iz koje Rusija pokušava da bez aktiviranja rezervi. Znači, to bi se desilo ako bi političko rukovodstvo Rusije odlučilo da aktivira još 300.000 ili 500.000 vojnika. To bi dovelo kao negativne nus pojave da bi x ljudi napustilo zemlju. Ne samo ovi koji su mobilisani, nego oni koji pretpostavljaju da će možda biti mobilisan. Jedan veliki deo, još veći, bi napustio svoja mesta gde žive, otišli u daču, vikendicu kod dede, babe, kružili bi, ne bi bili tu, napustili bi radno mesto. I kad saberete radna mesta ovih i ovih ljudi, i ovi koji su mobilisani, i da onda imate multiplikator negativni, erozije društvene i političke stabilnosti, vi ulazite u jedan perpetu mobil gubitaka koje političko rukovodstvo želi da eliminiše, da pobedi sa ovim snagama. Ali dakle, da rezimiramo, nikakve pobede Ukrajine nije moguća. Moguće je samo da Rusija bude prinuđena za ove mere koje će opet dovesti do uspeha Rusije. I samo da ponovim koji su ruski ciljevi. Ruski ciljevi u ovoj fazi su četiri oblasti u punom sastavu, računajući Krim, da se Ukrajina odrekne, da prizna da je to deo Rusije i da ostatak Ukrajine bude van NATO-a i nuklearnog naoružanja. Dalji nastavak sukoba povećava ulog koji će Ukrajina dati. I poslednje što ću reći, Ukrajina se stalno nalazi na raskrsnicama gde njeno političko rukovodstvo, motivisano od zapadnih sila, povećava ulog. U martu 2022. to su bili samo Donjecka i Luganska oblast. Dakle, stalno se povećava i ovde nema neizvesnosti. Neizvesnost postoji u medijima Zapada i našeg regiona koji žele da naprave jednu atmosferu i zbog njihovih javnih mnjenja da se odobravaju te stvari. Jer ruska strana iscrpljuje i zapadne zemlje koje ulažu ekonomsko izdržavanje Ukrajine i nema dovoljno kvalitetnih vojnika, tako da je jesen otprilike neki reper kada bi Ukrajina, ako se do toj rat ne završi, počela da pokazuje ozbiljne slabosti koje će otežati dalji nastavak rata, osim ako zapadne sile ne preobuku deo svoje vojske, vrlo ozbiljan, u ukrajinske uniforme. Jasno. Putin je u razgovore sa novinarima govorio o tome kakve su procene i koliko je do sada Ukrajina pretrpela gubitaka u opremi. Значит, они за это время потеряли свыше 160 танков и свыше 360 бронемашин разного типа. Это только то, что мы видим. Есть еще потери, которых мы не видим, которые наносятся высокоточным оружием большой дальности по скоплениям личного состава и техники. Так что на самом деле их больше, этих потерь со стороны Украины. И вот по моим подсчетам, это примерно 25, а может быть 30% от объема той техники, которая была поставлена из-за рубежа. Вот примерно. Мне кажется, что если они объективно посчитают, они с этим согласятся. Но, насколько я видел из открытых источников, западных источников, примерно так они, мне кажется, и говорят. Вот.
Так что наступление идет, и вот результаты на сегодняшний день такие, о которых я сейчас скажу. Да, но наши потери по остальным там, показателям, по личным составам, пускай Минобороны говорит, а здесь, вот я сказал, танков у них свыше 160, у нас 54. Часть из них подлежит восстановлению, ремонту. A videli smo i uništene, jel tako, leoparde ovih dana. Pojedini ruski oligarsi su ponudili i nagradu kao određenu vrstu stimulacije za dejstva na frontu. Neki od njih su i Vladimir Kiseljev, Grigori Leps, Nikolaj Basko. Pa da pogledamo naredni prilog i nastavimo razgovor. Мы будем делать от чистого сердца, если мы можем успеть, там, где можно будет, там, где не будет. Если мы можем сделать какой-то денежный заградитель нашим бойцам, мы это сделаем. Мы будем помогать нашим бойцам до тех пор, пока держит нас земля. И поэтому мы пришли к такому общему выводу. Надеюсь, что мы абсолютно правы. Мы правы, потому что за ним правда. Правда всегда права. Поэтому всем огромное спасибо. Надеюсь, я искренне и достаточно популярно изложу свою мысль. И я уверен, когда вернутся с победы, в этой победе должно быть сердце и участие каждого человека. Да, увек постои, наравно, и оваква vrsta motivacije, da kažem, da. Tako, za dejstva na frontu, ali ono što jesu podaci koji izdaje Putin, on je i sam rekao da to verovatno nije kompletirano i da će se tek saznati nakon sukoba, jeste da su velike gubici od početka sukoba ukrajinske strane, odnosno i one opreme koju Zapad šalje u Ukrajini. Znate, ja bih prvo ukazao na jedan crni kontinuitet. U Drugom svjetskom ratu se zvao Tigar, nemački tank, sad se zove Leopard. Nema bitne razlike, jer samo Leopard ima drugu šaru, a ostalo je ista divlja mačka. Ja mislim da to simbolizuje zabludu da će nekom malo tehničkom savršenstvom se završiti rat. Tigar je, onaj tank Tigar, je bio mnogo savršeniji od T-34, a rat se završio kako znamo. Znači, ovdje je na ovom frontu, u ovoj borbi, oružje, tip oružja, njegova tehnika igra naravno važnu ulogu, ali ovo je kopneni rat. Ovdje su frontovi, obrambene linije, mine, artiljerija, znači prednost ruske artiljerije, klasične artiljerije, to što smo vidjeli na početku, te samohodne haubice i ostalo, i više cevni bacači, to je, ajde, oružje 60. godina, ali njegova udarna moć je ista i ove godine. Tako da se to neće, ti pojedinačni događaj, ne znam, ta priča o avionima, doći avioni F-16. I, znači, šta, ući će sa 50 aviona, prvo neće s 50, ali da uđu sa 50 aviona, na frontu od 800 kilometara, šta će oni, šta će avioni, će uništiti rovove, oni za to nisu ni namijeni. Tako da, ja mislim da je to jedna tužna priča sa ogromnim brojem ljudskih žrtava, a hoću samo da napomenem da, jer smo malo pre o tome govorili, da to pothranjivanje Ukrajine da će jednom ući u NATO. To pothranjivanje je vrlo bolno za Ukrajinu, oni svakog dana, evo, juče su to pominjali. To se neće desiti sve dok postoji jedan surovi mirotvorac od Drugog svjetskog rata na ovamo, a zove se atomska bomba. Onaj ko uđe u NATO, podrazumeva se da NATO treba svojim oružjem borbeno da ga brani. Sukob NATO-a sa Rusijom direktan podrazumeva nuklearni potencijal, a to se neće desiti. Kakvi god da su NATO propagandisti, oni od svih Ukrajinaca najviše vole sebe, tako da ta želja da Ukrajinci uđu u NATO, to se neće desiti, a ulazak u Evropsku uniju ili neka pakovanja vezana za Unijom, to se može desiti, ali to na ovom frontu ništa ne znači. Da, evo, rekli smo sada u stvari koliko su ta dejstva na frontu dosta kompleksnija od same, jel tako, opreme, potrebno je i zaista veliko
vojnu meće pojedini. Vojni stručnici su u ovoj emisiji baš komentarisali kao prikaz u malom slučaj kada je bio onesposobljen ili kako sistem Patriot, koliko se u stvari tu sinhronizovano dejstvovalo kada je u pitanju ruska vojska i koliko je u stvari bitna ta vrsta obuke i znanja na frontu. Pa, znate, ono što je sigurno nesporno, to je da Zapad namerno i čak možda nenamerno precenjuje značaj svog naoružanja i u prvi plan ističu njihovu sofisticiranost i prednost u odnosu na to grubo rusko naoružanje tako iz doba još Sovjetskog saveza. Međutim, na frontu se pokazuje da to što je možda neko oružje lepše ili što je možda više uglancano ili je možda ima neke bolje performanse, da u stvari nema nikakvu ulogu. Rusi su im pokazali upravo na tom slučaju Patriota kako su oni nedorasli da na pravi način koriste tu opremu. Prema onome što sam ja uspeo da vidim, znači oni su... U relativno kratkom vremenskom periodu... Jeste, ali da su da. Ukrajinci i njihovi ti savjetni i strani savjetnici koji obslužuju Patriot, to ne mogu da budu Ukrajinci, naravno, tako samo, da su oni zaboravili neka osnovna pravila ratovanja, znači da mora da se menja pozicija i to što pre da budu mobilni, barem to imamo iskustva, nažalost, tako i 99. godine, da to morate da delujete u sekundima, u minutima, da neprijatelju ne biste dali šansu da vas uhvati na pogrešnoj nozi, kako bi rekli sportisti. Oni upravo to nisu uradili uljuljkani, valjda pričama kako su oni superiorniji u odnosu na rusku tehniku i šta su doživjeli? Doživjeli su debakal, a reč je o sistemima koji koštaju milijarde dolara, znači to je čak i za bogati zapad, ozbiljan gubitak kada vam tako jedna baterija Patriota ispadne iz upotrebljenih pitanja da može da bude popravljena. Tako da ta priča o tim prednostima, na zapadu neće da niko kaže kakav je odnos, na primjer, tog već fantomskog F-16 u odnosu na najmodernije ruske avione. Gdje vidite da imate sudar prošlosti i budućnosti. Znači, F-16 je dobar avion, nesporno, ali je četvrta generacija. Znači, on je davno prevaziđen. Čak i ti Rusi, kako ih gledaju sa potcenjivanjem, imaju avione koji su peta generacija, koji su neuporedivo bolji. I u svakom nekom ozbiljnijem sukobu desit će se ono što se događa i sada. Znači, da Leopardi stradaju, tako da Abramsi stradaju, da stradaju Bradley-i. Znači, taj ponos NATO-a i zapadnih armija, znači, pokazuje se na terenu da su lake mete i da nikakve prednosti nemaju u odnosu na zastarelu rusku tehniku. Navodno, zastarelu pod znacima navoda. Nešto što se pokazalo kao veliki problem u Ukrajini jeste i simboli nacizma. Zaharova upravo o tome u narednom prilogu. Место в мире по количеству объектов, посвященных нацистам и их сообщникам, включая название улиц и памятников. Всего их насчитывается 362. Вот куда еще-то отворачиваться? Все уже. Несмотря на это, многие западные политики и общественные деятели продолжают утверждать, что фашизма на Украине нет. Подождите, если нет фашизма, что же делать с героизацией фашистов и их коллаборационистов? Zaharova vam inače rekla, videli ste u Sankt Peterburgu da je počeo sa radom Međunarodni ekonomski forum. Sutra će se obratiti i Putin. A gledamo u narednom prilogu čijim stopama idu Ukrajinci. Ой, блин, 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 блин
Da, i sada je već potpuno jasno da se ide u tom nekom potpuno antiruskom pravcu, ako možemo da kažemo. Inače, Ivan Mazepa smatra se najvećim izdajnikom u istoriji Rusije. Danas je još uvek izvor nekih kontroverzi između Moskve i Kijeva. Sada mogli bismo na tu temu da govorimo mnogo duže, ali videli smo i u onom prethodnom prilogu da je Zaharova rekla da je Ukrajina broj jedan po nacizmu danas i tim simbolima nacizma. Vidite, vi imate strateške elemente, imate operacionalizaciju. Geopolitički interesi atlantističke geopolitike, dakle Sjedinjenih Država i Velike Britanije i njihovih najbližih saveznika, koji prate i u isto vreme mondijalne geopolitike. Ja sam ranije govorio o tome, da ne ponavljamo, dakle, to nisu isti pravci, ali je, dakle, atlantistička geopolitika, britanska i američka nacionalna geopolitika, koja ima neku osovinu, a njima treba dodati da su te zemlje ljušture u kojima se nalaze svetski mondijalni centri. Dakle, za vladavinu svetom iz jednog centra. Dakle, a kada to posmatramo, oni tretiraju Rusiju kao svog važnog geopolitičkog protivnika. Pod da, jer je tradicionalna britanska geopolitika Rusiju smatrala protivnika. Pod B, jer je američka geopolitika od Kennana, kada ona dolazi u Evropu, pre toga ona nije bila u Evropi, putem obuzdavanja Sovjetskog saveza na svakom kutku planete, zbog čega je došlo u operacionalizaciji rata u Indokini i tako dalje, takođe se postavio antiruski. I zato što je mondijalna geopolitika za pragmatski realizaciju ideje da se vlada iz jednog centra, opet u Rusiji i Kini ima najveće protivnike, u manjoj meri Indiji, Brazilu, Francuskoj, pa i Nemačkoj. Kada gledate to, onda oni tretiraju naše prostore kao razradu antiruske geopolitike, jer su Srbi elementima dugog trajanja povezani sa Rusijom. U tom konceptu sada dolazi do operacionalizacije te strategije. Šta je crnogorski identitet? Izmišljotina koja mora da prenaglašava razlike u okviru srpskog naroda, koje se onda izvode da se svaka ličnost u istoriji Crne Gore, koja je eventualno imala sukob interesa sa Srbijom, Beogradom, ne znam, nekim drugim Srbima, uzdiže na pijedastal nekog izmišljenog identiteta pre 100-200 godina. Dakle, Mazepa je bio jedan od atamana u 17. krajem 17. veka, koji je bio Rus, kao što je bio i Taras Bulba, kao što je i čuveni Hmeljnicki, koji je predvodio oslobođenje Malorusa, zamolio ruskog cara kad su se oslobodili da je primi 1654. u svoju ingerenciju. I u tom kontekstu oni tragaju, znate, to je sad kao kada bi vi pravite ideologiju, ukrajinsku naciju, ona je stvorena nedavno i sada traže kroz rusku istoriju nekog Malorusa koji je kontrirao ruskoj državi i kažu, eno ga, preteča ukrajinski nacionalista. A on u ono vreme nije ništa drugo bio nego maloruski, dakle, ruski jedan kontraš izdajnik. Dakle, to je bila jedna vrlo zapažena serija ratova koju je Petar Veliki, jedan od najvećih ruskih vladara, koji je vladao od 1675. do 1725. prvih 8 godina imao tutorstvo sestre, dakle, vladao je gotovo 50 godina. To je jedan moćni vladar i on je u prvoj fazi, da bi Rusija izašla na velika mora, porazio Švedsku u više bitaka i iz te serije bitaka ima i ova epizoda kada je lokalni... Bitka Poltave se smatra jeste, da je on izdao. Poltavi, jeste. Da, ali tome, to je jedna utopija, znate, kao kada bosansko-hercegovački muslimani, koji su produkt, dakle, njihova vera, turske okupacije, to je jasno kao dan, pokušavaju da nađu u ranijoj srpskoj istoriji, gde su oni bili deo, neku frakciju u okviru pravoslavne crkve, kao što su bogumili, i kažu, eto, to su naše preteče. Izvinite, to su budalaštine. Jer pre njih je postojala pravoslavna crkva koja je naravno imala neke svoje frakcije, ali to je potpuno, dakle, i sa te strane, mislim da je to jedna utopija. I da se ide u tom antiruskom, naravno, u stvari. Ali onda tu med
mediji na zapadu, da ću samo završiti sa time da je engleska marketinška kompanija dobila naručena od režima Mila Đukanovića kako da se stvori nova zastava Crne Gore. I oni su pogledali sve ratne zastave, sve državne zastave Crne Gore, knjaževine, kraljevine, i došli su da svaka ima trobojku ili 4S kao znamenje. I onda su se opredelili za pobedničku zastavu sa Vučeg Dola, gde su hercegovački ustanici i crnogorska vojska porazili Turke, jer ona u svojoj boji nema ništa što je trobojka ili što je 4S. Tako da, to je apsolutno jedna marketinški poduhvat poniranja u istoriju i falsifikovanja istorije. Gledamo sada odnosi Rusije i Alžira su strateške prirode od posebnog značaja. To je rekao Putin na sastanku sa predsjednikom Narodne demokratske republike Alžir u Moskvi. Pogledat ćemo njihov susret pa ćemo pričati o tome. Мы, в отличие от сегодняшних властей Украины, не можем действовать террористическими методами. У нас все-таки государство, страна, а там режим. И они действуют на самом деле как режим, основанный на терроре. У них очень жесткий введен контрразведывательный режим, военное положение. Ну, я не думаю, что нам нужно сейчас это делать. Нам нужно просто улучшать, расширять работу правоохранительных и специальных служб. И в целом, мне представляется, что стоящие в этом плане задачи, они тоже решаемые. Те трагедии, о которых вы сказали, да? Ну, вы же сами анализируете все это, видите, что происходило. Кто-то что-то принес. Машину не посмотрели, досмотра нет никакого. Вот Даша погибла, абсолютно светлый человек, да? Трагедия огромная. Что она что, боевик, что ли, с оружием в руках воевала? Она просто интеллектуал. Рассказывала свою точку зрения, позицию. Но, к сожалению, никто не думал об обеспечении безопасности. Просто же подложили взрывное устройство под днище и все. Вот. Ну, кстати, это подтверждает лишний раз террористический характер сегодняшнего режима в Киеве. Ну, да, нужно думать над этим. И в отношении тех людей, которые могут быть целями этих террористов, конечно, и правоохранительные органы, и сами люди, и правоохранительные органы, конечно, должны думать и обеспечивать безопасность. Но в целом по стране вводить какой-то особый режим, военное положение, нет смысла никакого. Ну, необходимости такой нет. Ну, надо работать тщательнее. И Захарова также о терроризме по настрою. На мой взгляд, это какое-то унизительное для Израиля сравнение. Вы присаживайтесь, пожалуйста. Мне кажется, что самое дикое, что могли придумать, они много дикого придумали идеологи, так сказать, Белого дома, но, на мой взгляд, сравнить киевский режим и Израиль, это надо было уже, знаете, с какими-то извращенными болезненными мозгами до такого додуматься. Это во-первых. Во-вторых, киевский режим по своей сути перерастает на наших глазах из просто, хотя не просто, конечно, но очевидно неонацистского, да, такого националистского, в настоящую террористическую международную ячейку. Террористическую, потому что совершает теракты и, в первую очередь, в отношении гражданской инфраструктуры. Международную, потому что наводнены, наполнены просто уже без деления на свой и чужой иностранными наемниками со всего света, которых они, собственно говоря, и рекрутировали через свои посольства, через своих так называемых дипломатов и так далее, и так далее. Это второй момент. Поэтому как иметь дело с преступным террористическим режимом какой-то международной структуре, честно говоря, большой вопрос. Ну, наверное, такой будет прецедент. Обычно НАТО как-то их поддерживали кулуарно, неформально, через аффилированные структуры, террористические ячейки. Теперь, видимо, они будут их включать уже в свой состав. Ну, в общем, новое слово такого Североатлантического альянса, возможно, это будет и так.
Da vidjet ćemo kasnije taj susret Putina i predsjednika Alžira, ja nisam dobro najavila, ali vidjeli smo ovdje sada veliki problem, jeste problem terorizma i postavlja se pitanje da li Ukrajina može zaista da postane ta teroristička ćelija, kako se kaže, u ovom delu svijeta. Ja, nažalost, smo mi prošli kroz to, tako što je Zapad stao iza terorističke organizacije. I to je postalo u evropskom smislu vodeći centar terorizma, ali malo pre, na ovo što kolegu što je malo pre rekao, ja bih dodao čime se sve Amerika služi. Na našem primjeru i terorizmom. A reći vam jedno poređenje. Mi imamo, jedno je, kad ostavimo sad terorizam kao njegov oružani deo, nego politički deo. Jednu strukturu izražava OVK i simbolizuje Tači. Drugu strukturu na Kosovu simbolizuje Kurti. Treću je simbolizovao Rugova. Znači, Kurti i Tači vode poreklo od Enver Hođine Albanije. S tim što OVK vodi direktno poreklo od moderne službe bezbednosti države Albanije, koja je upotrebila tu strukturu i na zidu u kancelarijem OVK je stajala Enver Hođina slika. Kurti je politički naslednik Adema Demaćija, koji je bio direktni sledbenik Enver Hođe na ovom prostoru. Oni su odgovarali Amerikancima za tekuće ciljeve. Zbog svojih ciljeva oni su se odrekli Rugove, koji je bio 100% prozapadni čovjek. On je bio za nezavisno Kosovo i nije da ja njega nešto hvalim, ali on definitivno nije bio korak bliže Enver Hođi i velikoj toj staljinističkoj ideji Velike Albanije. Oni su se odrekli Rugove da bi realizovali svoje ciljeve. Toliko o njima, njihovoj principijelnosti i krizu koju danas imamo samo simbolizuje. Oni su mislili dovoljno je poslati Tačija u Hag, sad ćemo izvući, Tačija u Hag, a izvući ćemo Kurtije. Dobili su isto, samo u različitoj formi. Tako da to pokazuje u Ukrajini, to što vi kažete, da li su oni spremni da podržavaju terorizam, spremni su da podržavaju crnog đavola samo ako će se boriti za ono što oni smatraju svojim geopolitičkim interesom. Evo, ovo smo spominjali u temu, ali da čujemo, Stoltenberg kaže Ukrajina će biti u NATO alijansi. We will send a strong message of support and solidarity with Ukraine and make clear that Ukraine's future is in NATO. This week, ministers will also address how to further strengthen NATO's deterrence and defense. With new regional plans to defend allied territory, with forces and capabilities, and high levels of readiness. Ulazi li NATO u neki veći sukob i veći rat, o tome Vasarman u narednom prilogu. Анатолий Александрович, а вот теперь хотелось бы на это все и глобально посмотреть. Вступит ли в войну НАТО? То есть, ну, по мне, так НАТО уже участвует в войне, но я имею в виду про большой контингент, когда там не украинец сидит за этими всеми установками и на Брэдли едет, а уже понятный там британец, американец и прочий такой коллективный западный мир. Вот НАТО отвечает. А вот давайте послушаем, вот как на этот вопрос отвечает Сеймур Херш, и уже от этого тогда построим разговор. У него спрашивают, вступит ли НАТО в военный конфликт с Россией? Херш отвечает, но оно возможно уже в нем участвует. Я имею в виду подготовку и советников. Понимаете, кто сейчас в украинской армии, там много разрозненных групп. Кто-то однажды сказал про это наступление, что причина того, что оно по всей видимости неизбежно обречено в том, что это будет 15 разных танцевальных групп, которые долго репетировали отдельно. Если их собрать в одном большом зале и сказать, у вас один час или один день или три дня, чтобы организовать слаженную работу, это будет невозможно. И это как раз то, что сейчас происходит с украинской армией. Насколько я знаю, насколько я осведомлен, ведь меня там нет. И я сам этого не видел. Да, и многих репетиторов там нет. Мне видится, репортеры. Это бойня с точки зрения украинского
наступления. Что значит? И для НАТО тоже бойня. Вероятно, это самая важная операция НАТО. Не знаю, что будет с НАТО в долгосрочной перспективе, но ничего хорошего Украину не ждет. И НАТО тоже, конечно, не ждет ничего хорошего. И ничего хорошего не будет для администрации Байдена. Вот что сейчас происходит в моем понимании. Анатолий Александрович, а в вашем понимании? Ну, насчет администрации Байдена я согласен. А вот насчет того, что там действуют разрозненные группы, не уверен. Потому что за спиной всех этих групп стоит все та же НАТО в качестве планировщика боевых действий. И именно натовские планировщики, предпочитающие, впрочем, называть себя советниками, отдают приказы и генералам, и Зеленскому, и прочему зверинцу. Но что касается прямого участия НАТО в боевых действиях на уровне уже не планировщиков, а значимого контингента, вот тут натовцы побаиваются, потому что в военной доктрине Российской Федерации предусмотрено, помимо прочего, применение стратегических ядерных сил в том случае, если под угрозой оказывается само существование. Сада, да ли Украина улази у НАТО или и улази ли НАТО у неки већи сукуп? То смо видели сада овде Столтенберг. Иначе Столтенберг, мало пре смо причали о томе, вероватно ће остати нешто дуже на челу НАТО алијансе до октобра, како је било најављено, ал тако? Вероватно, последње информације које се видео, то је да ово двоје кандидата, значи британски министар одбране актуелни и дански премијер, немају подршку свих чланица НАТО, али na tom mjestu će se pojaviti čovjek koji dobije podršku iz američke države i oni će to da izguraju. A priča gospodina Stoltenberga meni je uvijek veoma interesantna. Moram priznam, uvijek se nasmiješim kad ga vidim, zato što je on takva jedna pojava koja čak ne može ni da dostigne visine jednog njegovog prethodnika koga bismo mi u medijima, kad bismo ozbiljno analizirali, morali da zovemo ratnikom po znacima navoda, to je gospodin Solana. Tako. Stoltenberg nema ništa od toga, čak ni to što je imao Solana. Znači, on je jedna, mogu da kažem, veoma simpatična figura koja ide okolo i priča sve i svašta, mislim. Ja mislim da više njega niko ništa ozbiljno ne sluša, zato što meni su mnogo relevantnije izjave kad je reč o ulasku mogućem Ukrajinu, na to šta kaže nemački kancelar, šta kaže francuski predsjednik, šta kaže Amerikanci, a ne on. Tako da, mislim, da li će ostati, vjerojatno će ostati, zato što u ovom trenutku, mislim da je bila ideja glavna Sjedinjenih Američkih Država da mora Britanac ili Englez da bude na čelu NATO-a, da je to razumljivo zašto su to želeli i on kao neko pravno rješenje mislim da će ostati. Da, ali mnogo bitnije pitanje ulazi li NATO neki veći sukobe, to je već nešto što... Već smo pričali o tome, mislim, i to sa ovog veoma ozbiljnog strateškog stanovišta, znači svaki ulazak NATO-a je početak Trećeg svjetskog rata sa nesagledivim posljedicama, znači tu više neće biti pitanje da li će Rusija regrutovati novih 300.000 vojnika ili će neko reći pa sad ćemo pritisnemo crveno dugme i sve će dode, mislim, tako u vazduh. Tako da tu nema uopšte nikakve priče, a nisam siguran uopšte i da među članicama NATO-a ima dovoljno država koje imaju vojnike spremne da ratuju. Tu su verovatno Poljaci na prvo mesto, oni su najagresivniji iz danih razloga, ali kad pogledate stanje, na primjer, nemačke armije, trenutno stanje nemačke armije, oni razmišljaju da mora da vrate obavezno služenje vojnog roka, zato što se ovo pokazuje kao neuspešno. Većina ministara vojnih u vreme Angela Merkel, pa i ranije, su se pokazali kao veoma apsolutno nesposobni. Apsolutno nesposobni. Znači, Bundeswehr je na najnižim mogućim granama. Oni su bili osakaćeni financijama i zato je Trump i pokrenuo onu priču da moraju da plate Evropljani svoj odbranu. Znači, Nemačka nije dovoljno ulagala u svoju armiju i imate situaciju trenutno takvu da ona najveći deo njihove tehnike se održava na tom nivou, oni to zovu čerupanje, znači da se sa nekih već pokvarenih sredstava, tenkova tako, skidaju rezervni delovi da bi se obnovili. I onda odjednom priča, pronađeno 100 milijardi za tako ulaganje u Bundeswehr,
Znate, 100 milijardi u odnosu kada pogledate koliki je američki vojni budžet, je ništa, mislim, to sa tim mogu da kupe ovaj par desetina novih tenkova ili aviona i da se opet pojave njihovi vojnici na manevrima na severu Norveške ovaj, u letnjim odelima. Pa to samo govori o tome da su oni davno izgubili ono što je bila pruska istorija, znači koja je zasnovana na vojničkom duhu i da su postali žrtve tog blagostanja i da su živjeli u nekim oblacima i da sad jednom su suočeni sa opasnim idejama da oni ratuju sa Rusima. Pa znate kako su prošli, mislim, u tim svojim ratovanjima, tako da to sećanje je veoma jako. Kao što je i kod nas jako sećanje da s kime smo sve ratovali i kako smo ovaj, na kraju prolazili. Tako da nema tu, ja mislim, šanse da neko, osim možda Poljaka, stvarno kažem, s njima treba računati veoma ozbiljno. Oni su sad udarna pesnica u američkom viđenju NATO. NATO, da. Ali evo, kad smo već kod Nemačke, danas je došla, stigla informacija da je načelnik vojne obaveštene službe Ukrajine Kiril Budanov, koji je ranjen, jel tako, u tom raketnom napadu 29. maja, u teškom stanju i da se nalazi u bolnici u Berlinu. O Zalužnom nema nikakvih informacija. Također, ono što se pojavilo u pojedinim medijima, sad koliko je to tačno ili ne, verovatno ćemo čuti i narednih dana, da upravo oni stoje iza sabotaže Severnog toka. Pa, vidite, koliko možemo pratiti situaciju, znači... Sada, ali nemamo, je li tako, sada da. Ni informaciju gde je Zalužni biti Budanov, kako će stanju biti u mislim, tom smislu, da... Imate sad razne vesti, ali je logično da sve američke države upravljaju rukovodstvom u Kijevu. I to je naročito vidljivo posle pobede Bajdena. Dakle, pošto se Trumpova administracija nije toliko interesovao, ona je imala kapacitete za to, ali nije imala interesa. Imala je druge strateške postavke, koje sad nemamo vremena analizirati i u vreme COVID-a prosto oni nisu uopšte razmatrali to kao opciju i zato je tamo situacija bila primirena do pobede Bajdena. Oni imaju apsolutnu moć u odnosu na političko rukovodstvo u Kijevu do te mere da se teško može govoriti, znate, to imate nezavisnu državu u Hrvatsku, teško je govoriti da ona ima neki centar koji bi imao kapacitet da se postavi u odnosu na Treći Rajh. Jer je do te mere su bili zavisni čak i pojedini generali i vojskovođe, da su oni imali bilateralnu zavisnost u odnosu na Treći Rajh. Dakle, da je Treći Rajh mogao da vrši rokade u političkom i vojnom rukovodstvu nezavisne države Hrvatske, slično je u Ukrajini. Dakle, ne postoji mogućnost realna da se sastane vlada u Kijevu, generalštab, privrednici i da oni kažu mi sad donosimo neku odluku sa kojom ćemo izaći ispred SAD-a. Ne, već su SAD delovale parcijalno i oni se utrkuju iz mnogo faktora. Prvo faktora kako su došli na vlast. Drugo, mediji zapadni. Treći, ekonomska i vojna zavisnost Ukrajine od zapadnih centara moći. I sada da mi to ne razlažemo dalje, analizirati ovo, to ispada ovako, prema onome što sam čitao u zadnje vreme, da Sjedinjene Američke Države svesne projekta Ukrajina anti-Rusija, koje je doveo do sukoba, i da on ne može da rezultira pobedom Ukrajine, već može samo da namuči Rusiju i da oni to eksploatišu u vidu medija, sankcija, uvlačenja trećih zemalja u NATO, dakle benefita koje nisu direktno vezane za sukob. Oni razmatraju mogućnost izlazne strategije, a izlazna strategija podrazumeva pokušaj nalaženja paralelno sa ovom situacijom kompromisa sa Ruskom Federacijom. U tom pravcu se brišu tragovi i jedni od najvažnijih tragova zločina prema Rusiji je uništenje Severnog toka, jer on se odnosi na važnu centralnu silu Evropske unije, koja je jedna od potencijalno nepočudnijih Americi, zajedno sa Francuskom, Italijom, Nemačke. I sa druge strane Rusije. Znači, brišu se tragovi. Žrtveni jarac su marionete u Kijevu. Dakle, oni su već sa njima bilateralno to razradili. Tako da ti ljudi koji se osumnjiče, verovatno sa njima se nije ni razgovaralo, ali se razgovaralo sa šefovima ukrajinskih službi, političkog rukovodstva, da se ti ljudi žrtvuju.
Znate, u tom pravcu mi to možemo posmatrati pod A, kao potpunu zavisnost i marionetski položaj političkog rukovodstva i čitave ukrajinske vrha države u odnosu na sve američke države i duboku državu. Pod B, spremnost SAD-a da ipak drže priključak sa Rusijom, da se ne ruše mostovi. Nismo mi to uradili. To je uradio Zelenski, Sirski ili neko treći koji će se žrtvovati. Mi se sjećamo one scene kada su bili pregovori u Belorusiji i kada jedan od pregovarača se ubija i njegov leš se baca na ulice u Kijevu. Znači, neko je javio iz SAD-a da se taj čovjek mora žrtvovati. Dakle, sa te strane zapravo mi vidimo da je sukob u Ukrajini, suštinske adrese za uspostavljanje mira nisu političko i vojno rukovodstvo u Ukrajini. Oni imaju izvesnu, ali epizodnu ulogu, već centar duboke države na zapadu, odnosno Sjedinjene Američke Države i centar NATO-a. Gledamo sada taj susret Putina sa predsjednikom Alžira, pa ćemo govoriti o tome. Starikov o tome kakva će biti pozicija Rusije, ali i drugih globalnih sila nakon završetka ovog sukoba. Но какими будут последствия позиции России после украинских событий, как полагаете? Полномасштабный многополярный мир. Вот сейчас один из американских генералов, Милли, сказал, что сейчас три сверхдержавы, США, Россия и Китай, что это сложная схема, но вот так будет, так и будет. Так уже есть, но это будет зафиксировано итогами специальной военной операции. Потому что мир вернется в ситуацию, в которой находился веками, когда было несколько центров силы. Когда центр силы один, это противоестественная, очень неустойчивая, как мы видим, ситуация. Потому что США, ну сколько, с 91 года, ну два с половиной десятилетия, вот они доминировали, а потом мир начал наклоняться, рушиться, и никакой стабильности, никакого золотого века процветания человечества не наступило. Хотя вроде, ну как, вот есть один центр принятия решений, одна сила, вроде все должно быть гармонично. Наоборот, сразу начали этим злоупотреблять, грабить весь мир, и в итоге очень быстро этой гегемонии лишились. Но лишаться не хотят, поэтому сегодня солдаты ВСУ умирают за то, чтобы Соединенные Штаты Америки сохранили свою гегемонию, а доллар остался мировой резервной валютой. Точно так же, как немецкие солдаты умирали когда-то за то, чтобы доллар стал резервной валютой. И не важно, что они при этом думают, что как они воспринимают события, по сути, по факту, дело обстоит именно так. Видели смо прво и тај сусрет, јел тако, Путин и председника Алжира Абделмајда Табуа. Он је иначе поручио да се Алжир припрема да убрзано уђе у БРИКС. Такође Путин да су односи Русије и Алжира стратешке природе и од посебног значаја. Па, знате, to je velika demonstracija. Vi ste američkog ambasadora u Alžiru, koji doživljava totalni debakal da alžirski predsjednik ide sad kod Putina. Da ne izgubimo iz vida jedan događaj koji se desio nama. Predsjednica Indije je došla u Beli. To je velika demonstracija i podrška nezavisnoj politici. Očigledno predsjednica Indije ima 100 drugih prioriteta, ali je došla baš u Beograd da to demonstrira jedna moćna zemlja BRICS-a, da otpor
svetskoj komandi kako je napravila Amerika i proizvodnje proglašavanja država da ih nikad nije bilo, da se tome pruža jedan sistematični i otvoren otpor. To što danas razgovaraju Saudijska Arabija i Iran uz posredovanje Kine, evo, mogli smo da kažemo pre 3 mjeseca da to nezamislivo. Da je to bilo nemoguće. A to je sada već prošlo. To je već juče. Znači, pa i povratak Sirije, ali tako? Naravno, znači ovaj gest Alžira pokazuje spremnost zemalja koje, zašto one to rade? Neće oni da ratuju protiv Ukrajine, niti će oni da doprinesu oružano odnosu Rusije, Ukrajine, Zapada, nego one očigledno vide, ako se ovako nastavi, oni će doći na red. Svako će od njih da se nađe jedno momenta na redu i zato je bolje da ustanu dok je to moguće. Najbolji primjer i najbolji pokazatelj je dojuče nezamisliva Saudijska Arabija, koja je podržavala Ameriku dok je gazila sve moguće Arape i videla je da to je dovelo do katastrofalnih rezultata, došlo je do promjene unutar Saudijske Arabije. Izašli su novi ljudi i oni su rekli dosta. Znači, to da ne samo politička saradnja, nego da je OPEC plus jedan, a to je Rusija, održava sa Rusijom konstantnu sinhronizaciju politike proizvodnje nafte. To pokazuje da ljudi, da je ljudima dosta ovog diktata i kad mi govorimo iz naše pozicije i kad kažemo danas, današnji dan 106 zemalja ne priznaje Kosovo, to je ne zato što oni pojedinačno mnogo vole nas, nego oni vole sebe i znaju da ako se taj presedan legalizuje, da su oni sutra na redu. Taj svet se budi i ovo surovo komandovanje Evropom koje radi Amerika još više druge ljude širom sveta odbija, ne zato što će oni napraviti vojni savez, neće nastati novi NATO od BRICS-a. To je druga vrsta saradnje. Ali će nastati otpor Americi, dolaru i podržavanje nezavisnih politika i obrana zemalja, kao što je evo nas Indija na najveći način podržala prisustvo njene predsjednice ovdje u Beogradu. Da, ali bez ove, i pored toga što određene, jel tako, i globalne sile kao što je Kina šire ruke ka Rusiji, afričke zemlje i tako dalje, vidimo jednu, pa rekli bi, politiku pomirenja iz njihovog ugla, ne toliko agresivnu prema suprotnoj strani. Čak imamo i danas da su predstavnici Južnoafričke republike, Zambije i Komorskih ostrva krenuli u mirovnu misiju u Ukrajini upravo sa idejom da predstave plan koji bi mogao da dovede do prekida ovog sukoba. Meni je tu najinteresantnije ponašanje Južnoafričke republike. Čini mi zatvaraju vrata pred, jel tako, yes. Ukrajinom i... Pa, da. Mislim da za mene je bila prošle nedelje najvažnija vest. Mislim da je stigla je upravo iz Južnoafričke republike. Njihov predsjednik je rekao da je dobio molbu francuskog predsjednika Macrona da prisustvuje predsjedničkom samitu BRICS-a koji će biti održan u Južnoafričkoj republici. Ja sam bio šokiran. Šta će gospodin Macron na sastanku BRICS-a, znači znamo ko su članice, ima mnogo kandidata, Francuska nije kandidat, sad da li on želi da bude špijun ili tako, da vidi šta to BRICS radi, da li ima neke iskrene namere možda da pristupi Francuska. Zaharova, čini mi se rekla, trojanski konj. Trojanski konj, naravno. I sad da vidim kako će biti reagovanje Sjedinjenih Američkih Država, da li on po nalogu njihovom to rekao, južnoafrički predsjednik je bio veoma zatečen takvim stavom i ništa nije odgovorio. I ne može sam da odgovorio, tako je, tu su druge članice BRICS-a, ali je veoma interesantno šta se tu događa. Vi kad pogledate spisak država koje su već otvoreno rekli da žele da pristupe BRICS-u, pa to je, mislim, 2/3 čovečanstva, ako ne i više, u ovom trenutku. I zaista se postavlja pitanje šta ovaj centar moći koji se nalazi da li u Sjedinjenim Državama, da li negde između na sred Atlantika, šta oni mogu protiv toga da urade? Pa ništa. Nemaju više tu moćnu batinu koju su pretili. Druga moćna batina koja se zove dolar također im se urušava. I odjednom, evo danas veste da je juan postao zvanično, ili već kako se to kaže, rezervna valuta broj 1 u svetu. I sve više se otvara pitanje, ne mora ne juan da bude zamena za dolar. Trgovina bude u nacionalnim valutama. Znači, to svi to ističu prvi plan. I to je ta suverenost
o kojoj stalno mi ovde govorimo i koja je bila narušena poslednjih 30-40 godina od strane tada najveće sile na svetu. I ne treba da se uopšte brine, pa ostalo mi, znate, afričke države su najbolje na svojoj koži osetile šta znači osvajački ratovi na njihovoj teritoriji, počinjavanje, pljačkanje i sve što su doživjeli od, tako, od ovog zapada. Tako da njihove mirovne inicijative ne treba nikoga da čude. Oni zaista ne žele da se ratuje, pa čak i u dalekoj Ukrajini. Jer taj rat možda sutra da se pojavi u nekoj drugoj formi na teritoriji Afrike. Evo, kad sam kod već plaćanja, anonimusi su poslali poruku evropskom bankarskom sistemu, jedno upozorenje, pa da pogledam. Sudan. Today, we are a direct threat to all European banks. European banks, you will soon be witnessing the most powerful cyber attack in the recent history of the world. Be prepared, because when we strike, it will be too late to make amends. Many European banks will be targeted and we will hit without mercy. The world has gone mad. The reason for this is money. If God rules Russia, then who rules Europe? That's right, the banking system. No money, no problem. Revel is sufficiently familiar with the European financial infrastructure. See you soon. This is not a DDoS attack. Games are over. We call on all active groups to engage in destructive activities against the European banking system. No money, no weapons, no Kyiv regime. This is the formula for the death of Nazism, and it will work. Within 48 hours, we are launching this global company. Nothing will save you, and this is not a warning. I am just informing you. You have never seen such problems before. We are killing it. Uvek se takođe ove i čak upozorenje, iako se ne desi tako nešto, poljulje će inače već poljuljeni evropski bankarski sistem zbog nekih drugih razloga, koliko i ovakve vrste napada mogu uticati i na valute, ekonomiju, inflaciju? Vidite, evropske zemlje se suočavaju tokom decenija, mi već sad će četvrt veka, izaći 21. veka, da u svetskoj tržišnoj utakmici sa nabujalim u ekspanziji silama kontinentima, zemljama kontinentima, ŠOS-a i BRICS-a, koje imaju ogromnu teritoriju, veliki broj stanovnika, nemaju toliku potrošnju po glavi stanovnika, dakle imaju veću disciplinu, nemaju tako potrošačko društvo, imaju radne navike, imaju prirodne resurse, ekonomsku moć, vojnu moć i u ekspanziji. To su zemlje, pre svega, dakle, Indija, Kina, Brazil, Rusija i tako dalje. Da one posustaju, one nemaju ni resurse koje bi mogle da prerađuju. Izgubile su taj kolonijalni uticaj, neokolonijalni taj sistem slabi. Mi vidimo i francuska zajednica više nije što je bila, slično je i sa uticajem drugih evropskih zemalja. Dakle, Amerika ostaje univerzalni moćnik. Ona će ostati moćna, ali će se smanjivati njen udeo. Prema tome, zapadnoevropske države koje vode Evropsku uniju, one se suočavaju sa određenom krizom koja se prenosi, a povezana je sa dominacijom neoliberalne ekonomije, sa padom standarda građana, jer socijalne mere, sindikati su izgubili uticaj. Gospodin Šajinović, verovatno i vi, kao pristalica leve ideje, vrlo dobro znate da ona insistira na preraspodeli dohotka većim oporezivanjem u korist siromašnih. I to je osnovna ideja levice. Na zapadu se ideja levice izgubila i dobila je substitut u LGTB populaciji i nekim zaštitama manjinskih prava. Dakle, skretanjem sa suštine, umjesto da se insistira na neokenzijanskim socijalnim koji više odgovaraju širim svojim stanovništvom i siromašnijim, koji su i najbrojniji deo populacije i automatski mogu da pobede. Jeli? Onda desnica, tradicionalna, ima kapital, kupuje političare i medije i ubeđuje ih u nešto suprotno. Dakle, mi to gubimo na zapadu i to je jedna opšta kriza tamošnjih društava. U tom smislu ovde se i govori da zapravo ukrajinska kriza predstavlja Gordijev čvor u kojem će Rusija pobediti i na taj način manifestovati u vojnom smislu, u političkom smislu, promenu odnosa snaga koja je rao. Znači, samo dodati nešto što je poznato, da je po kupovnoj moći Sjedinjene Američke Države su, kad su napale SRJ 99. imale duplo veću
bruto proizvod kupovni od Indije, Kine i Rusije zajedno, a da je sad to gotovo 4 puta manje, indeks 54 prema 100. Dakle, menja se odnos snaga i ovo što je govorio gospodin Rakić, toliko je kandidata da uđu u BRICS, Egipat, Venezuela, Argentina, Saudijska Arabija, Turska, to pokazuje eroziju moći zapadnih sila koje su upravo preko tog uticaja na treće zemlje crpeli dodatnu ekonomsku moć, dobijali jeftina tržišta, sirovine, radnu snagu i tako dalje. Oni sada to gube, Rusija i Kina izlaze, prema tome ukrajinski sukob, pored jednog sukoba ruskog, ima širu dimenziju da Rusija predstavlja kao reprezent multipolarni svet. Da, ali čini nam se nekada, bar po nekim potezima, da je ovaj sukob iznad ekonomije, iznad svega, jer su prosto neki potezi evropskih zemalja nelogični u tom smislu. Pa jeste, kad gledate iz pozicije recimo Nemačke, koja je strahovito mnogo izgubila, vi ste u pravu. Međutim, kad gledate geopolitičku situaciju i poziciju Sjedinjenih Američkih Država, mora gledate kuglu. Velika Nemačka je ipak mali primer. Znači, potpuno je povezano i ekonomija i strategija, znači na nivou velike sile su te dve stvari duboko uvezane, jer jedno bez drugog ne ide. Globalna moć oružana bez globalne moći ekonomske ne ide. I urušavanje dolara direktno urušava, kao da ispušta ulje iz onih nosača aviona i američkih flota, jesu to potpuno povezane stvari. Tako da, znači, možda ne pominjemo, ali evo, ljudima to poznato, nego možda nismo rekli samo, to je ovaj napad na Ameriku je napad na štampariju dolara. Štampanje dolara koje onda, a taj dolar koristi cela zemljina kugla. Pa on to naštampa u Vašingtonu, a vi za taj dolar u Maleziji kupite zlato. E, ako dolar ispadne iz globalnog plaćanja, onda će onaj u Maleziji za svoje zlato tražiti zlato ili nešto slično. E, time će velike flote ostati sa mnogo manje para i morat će se finansiraju na teret američkog poreskog građanina, a to se sada ne događa. Sada svi mi, plaćajući inflaciju u dolaru, plaćamo američku vojnu silu. Za 16 meseci rata dedolarizacija ima ubrzani efekat. Yes. Nećete mi zameriti, stigli smo do kraja emisije. Hvala vam mnogo što ste bili gosti Aktuelnosti. Evo za kraj, puštamo još jedan deo Putinovog razgovora sa ratnim reporterima, novinarima koji su bili na frontu. Hvala vam što ste bili uz Aktuelnosti i želim vam prijetno večer.